A nakon što su pre 7 meseci udomile psa, dve influencerke su se predomislile i ostavile su ga u prihvatilištvu. Njihov potez izazvao je veliku pažnju, mnogo kritika, osudu. Zašto su se odlučile za ovako nešto? Da li je to etički čin? Moje gošće, influencerke, poznatije kao fitness bliznakinje, Julija i Natalija Đukić i gospodin Nenad Milojević, kinološki sudija. Dobro jutro vam želim i dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našle i da se zahvalimo na pozivu da se čuje i naš glas, to je jedna jedina istina. Juče kad smo se čule i dogovarale za gostovanje, ja sam rekla da mi je jako važno da čujemo i vašu priču. Pozvali smo nekoliko influencera koji su, mogu da kažem, osuli paljbu po vama. Nisu bili u prilici da gostuju, ali to je gospodin koji je stručnjak, veliki ljubitelj životinja, pa ćemo pričati o ovoj temi iz različitih uglova. Ja nisam ni znala, devojke, ste vi toliko popularne. Malo sam starija od vas, nekoliko godina, pa nisam pratila to, ali ispričajte mi vašu priču. Popularne ste zbog sadržaja koji plasirate, ali privukli ste i pažnju kada ste udomile psa pre 7 meseci. Beki, je li tako? Beki. I šta se desilo tada i umeđu vremenu šta se dešavalo? Pa da, to da se predstavimo da smo mi influencerske srpske koje promovišu zaista skroz zdrav način života. Znači, promovišemo zdravu vegansku ishranu, znači biljnu ishranu, fizičku aktivnost, ali i značaj mentalnog zdravlja kao što je pozitivno razmišljanje i ostale stvari koje zaista dobro utiču na celokupno stanje čovekovo. Tako da i mi sami tim stalno prikazujemo šta radimo dobro, da se i drugi ljudi ugledaju. I to se publici sviđa, je li tako? Tako je. Onda ste rešili da udomite psa, Bekija, pre 7 meseci. Gde ste ga našle? Pa eto, na primjer, nismo rešile. To je baš bilo slučajno. Da, nismo ga namenski udomile, već nas je u pola noći drugarica pozvala i rekla da je našla psa Štene od 4 otprilike meseca, kako je veterinar procenio, i rekla da ne može ona nikako da ga uzme u centru Beograda, jer ima već psa koji je agresivan prema drugim psima. I sam tim mi nismo imali srca, pošto se niko nije odazvao da kažemo ne može kod nas, iako smo znale da nemamo uslove za njega. Živimo u malom stanu, iznajmljenom, tako da znali smo da nemamo uslova da ga zaobiđemo. Imate još jednog psa, kako sam shvatila? U Mladenovcu. Kod roditelja. Da, kod roditelja. Sad, mnogi su komentarisali, evo, da se nadovežem na ovo što si sada rekla, da pas nije igračka i kad se odlučiš da uzmeš psa, moraš da budeš siguran u to da imaš uslove, da možeš da ga šetaš, da možeš da mu obezbediš gde će da bude kada odeš na letovanje, zimovanje i tako dalje. Nije pas nešto za kratkoročno, nije za nekoliko meseci zabava. To su bili između ostali komentari. Kad je došao taj trenutak da vi kažete puj pike ne važi? Pa mi se zaista slažemo sa tim. To je jedno zdravo i normalno razmišljanje. I ne samo pas. Mi, pošto smo vegani, mi ne podržavamo nikakvo eksploatisanje bilo koje životinje. Pa ni ja, iako nisam vegan, isto ne podržavam. Pa to vam kažem. I pogotovo i nama je bilo apsurdno da ljudi pomisle, a pogotovo da osude i tvrde da smo mi na bilo koji način ugrozile Bekijev život. Što ste se vi odlučili da Bekija date u prihvatilište? Nama je bilo od početka da ćemo mi njega kad tad negde zbrinuti. A ste to javno i govorile ili niste? Mi smo prvi video koji smo izbacile je da smo ga dale na udomljavanje. Nije se niko odazvao i mi od tada smo rekli on je sad kod nas, vidjet ćemo kako i šta ćemo sa njim. Dobro, ja onda imam pogrešnu informaciju da vi uopšte niste ponudili nikom od vaših pratilaca da udomite. Kažem, zato su režirali priču. Prvi video o Bekiju kada smo ljudima rekli šta se desilo, zamolili smo ih da podele i da nađemo psu dom. Ljudi su delili, neki nisu, nismo mu našli. Šta vas je najviše uvredilo? Šta su za vas govorile? Videla sam neke izjave. Breskvica, jedna Lea i ja se izvinjavam, devojko, malo ne poznajem baš skroz taj svet. Pa iskreno, nije nas sad ništa puno povredilo, ali ne volimo kada se šire dezinformacije i laži, pogotovo na jako ružan način. A šta je dezinformacija? Prava informacija ste vi dali psa dalje na udomljavanje posle 7 meseci, u prihvatilište u stvari, ne na udomljavanje. Na primjer,
nije. Mi demantujemo kada, na primjer, portali pišu za nas fitness bliznakinje iz kućnih uslova bacile psa u azil. Prvo, taj pas, Beki, nikada se nije navikao na stan. On je sa ulice... A je li vas zavoleo? Zavoleo nas, ali opet nismo ga samo mi čuvali. A možda sad samo pati? Mi njemu bile vlasnice. Da li sad pati? Već bez i drugi vas. Ljudi. Šta mislite? Ne pati, jer on nije samo provodio vreme sa nama. On je većinski dao bio kod našeg dede. Da. U Sopotu koji ima uslove, koji ima ogromno dvorište gdje Beki bio star. Nije sada kod dede, nego dok smo ga mi uzimali. Znam, a zašto niste se odlučili da ostavite kod dede? Dede, nema uslove. Čuli smo ovakvu uvodu priču, da čujemo i reč stručnjaka koji godinama i voli i obučava pse. Da li je ovo uobičajena priča da neko uzme psa na kratko vreme pa da shvati da to ipak ne može da izvede onako kako dolikuje ili... Hvala vama na pozivu, ali mislim da bi možda ovaj razgovor trebali da krenemo od ovog termina influenceri i uopšte od tog javnog prostora. Influencer, koji je njegov zadatak i čime se on bavi. Dakle, u tom mi čitamo da su pre sadašnjih digitalnih influencera novine bile influencera, pre toga su bili sabori, da je neko uvek promovisao nekakvu ideju. Ovde se sada pojavljuje jedan deo da se ta vrsta aktivnosti dešava vezano za novac. Dakle, određene kuće ili određene individue plaćaju tu vrstu reklame. Nazovimo to tako. Drugi aspekt gledanja ovoga je da je put do pakla popločan dobrim namerama. Ja ne sumnjam u namere dve sestre, dva mlada života, da psu pronađu najbolji način za to. Tu se sad otvara jedan deo koji je, recimo, vezan za zakon. Da li je taj pas čipovan u njihovom vlasništvu, da li imaju ugovor sa azilom, da li je taj azil registrovan, da i taj azil vrši vrstu reklame. Nemojte da mi plašite sada, pogledajte poglede. Ja samo govorim od onoga, pošto da bismo mogli da pređemo na nivo emocija, jer sada govorimo o faktografiji. Dakle, uopšte ne ulazim u to o željama. Najčešće kada ljudi mojih godina komentarišu nešto, a prema mladima oni komentarišu sa nivoa posledice, a svoje greške ili svoje postupke gledamo kroz nameru. Hajde da vidimo da li je njihova namera ispravna. Dakle, procenili smo da ne možemo to da rešimo, ali šta je problem u svemu tome? Pa taj neki nivo lukrativnog ugla koji se pojavljuje. Dakle, to je jedina stvar za koju ja verujem da je pobudila. Drugo, empatija prema životinjama je danas jedna, da kažemo, moderna stvar. Mi sada imamo da se sekiramo oko životinja više nego oko ljudi. Čak jednom prilikom mislim da je predsednik u govoru u Ujedinjenim nacijama to rekao da je savremeni život čoveka takav da više pričamo o tome, a ne o čoveku. Dakle, imamo sada podeljenu javnost. Ja se šalim i kažem da će Treći svetski rat početi između onih koji vole pse i koji ne vole pse. Dakle, mislim da ovo treba više da obrađuju psiholozi i sociolozi kao jedan fenomen. Dobro, ja sam pozvala vas, tako da ćemo mi obrađivati, pa ćemo polako doći do psihologa. Samo mi recite, šta mislite, da li su ove devojke zaslužile ovoliku osudu? Da li zvano, ako se odlučiš da uzmeš, udomiš psa ili ga nađeš pa mu pomogneš, da li imaš pravo da shvatiš da ne možeš pa da ga se odrekneš, tako reći? Šta sad sa tim psom? On se navikao na nas, sigurno da ja mislim da on pati, ali sećam se i jednog razgovora, vi baš nešto niste za to da psi imaju emocije, ja jesam. Ne, ne, kako nema, imaju emocije, nego je pitanje do kog nivoa. Naravno, možda ovde leži odgovor Blagopočiške mome Kapora i one pričice o tome šta je sevap. Dakle, iz tog priče Zuke Džumhura da je sevap kada učinite dobro delo, a ne zna se ko je to uradio. Dakle, nekada su ostavljali poklone nedovoljno imućnim milionima koji se bore, tako da se ne zna ko je taj poklon. Ali pričamo o nekom drugom vremenu. Sada pričamo o ovome. Influencer ne može da se ne zna ono što si uradio. Upravo to, sada kombinacija interesa, a interes može biti ovakav, i emocije, dakle, diskutujemo na nivou emocija, vuče nas u taj problem. Da jedan deo javnosti, paralelnog sveta, virtuelnog sveta, osuđuje verovatno neprimerenim rečnikom, ali
pogledajte kakav nam je javni prostor sa rečnikom i onda je zaočekivati kada... Jel vi negde, grubo rečeno, osuđujete, ali negativno razmišljate o ovome što su devojke uradile ili možete da razumete? Ja bih kao opet roditelj i kao neko ko voli da citira te umne ljude, pomenuo Duška Radovića koji je rekao da pre nego što promenimo svet, bi možda mogli da popravimo slavinu kod kuće. S obzirom da ja imam 4 slavine kod kuće i ne znam da li je neka procurela, sumnjam da je vreme i mesto da ja osuđujem ili ocenjujem. Ali da postoji prostor za duboku analizu ovoga, svakako postoji. Devojke, šta je plan? Sada ste vi razgovarali i sa roditeljima, sa bliskim ljudima, posle svega ovoga što se desilo. Jel vas savjetuju? Pa vi nama ponovo pokušavate da nametnete priču da smo mi pogrešili, a mi uporno to demantujemo. Pa i vi pričanjem da su devojke udomile psa, onda ga izbacile i sa vašim mišljenjem da on sada pati, a niste nas ni pustili. Prvo da samo, izvinite. Saslušajte, nego nisam rekla ni izbacili, ni pati. Kažem, pas ima emocije. Pa sam te pitala da li pati. I mi smo rekli da pas nije provodio samo vreme kod nas. Mi smo toliko ljudi unajmljivali jer mi radimo, mi mnogo posla imamo. I nismo mogli, iako smo uzeli njega u svoje ruke da ga spasimo i izlečimo od neuhranjenosti, infekcija, buva, krpelja i da ga socijalizujemo. Je li vam neko rekao, je li vas neko hvalio zbog toga? E pa to je problem što naravno mi koliko podršku imamo u većinskim, znači onako pričam u globalu, danas ne podržavaju i dosuđuju našu humanost i dobrotu, što normalno nas boli. Mi smo stavili video gde smo rekli da smo Bekija zbrinule kod Nikole, kog smo htjeli također da ispromovišemo, momka koji drži preko 100 pasa, koji se samo njima brine i koji im zaista pruža prelep život, gde se oni slobodno kreću, imaju određeni psi, ogromne bokseve. Šta kaže Nikola? Kako je Beki? Nikola kaže da je Beki odlično, da se super privikava, da sluša i da naravno ne pati za nama. Ali mi smo znali da će se odmah Beki prilagoditi, jer kada smo ga prvi put kod dede u dvorište odvele, on u kuću nije ulazio. On je spavao u dvorištu. Znači vi mislite da ste uradili dobro delo? Ne, mislimo nego znamo. Mi smo jedine i ljudi koji su provodili vreme sa Beki, mi jedini znamo šta je Bekiju najviše prijelo. I zato nas te osude, kao iz kućnih uslova u kaveze, to nije tačno. To su bukvalno dezinformacije zbog takvih javnih ličnosti koji su iznosile... Ko vas je naljutio najviše? Prvo počevši od sestri Stanković, Lea i Sara Stanković, koji su lažirale priču i napravile nas kao zločinci koji muče psa kog su uzele, pa im je dosadio, pa su ga izbacile i tu su također lagale i širile dezinformacije i azil koji je raj za životinje, kako smo ga mi nazvali Nikolin azil, da je u užasnom stanju, a nisu ni proverile. Mi nikada Beke ne bismo dale u loše uslove. Da niste proverile pre toga. Tako je, mi smo debelo proverile, pa smo tek onda Bekija stavile. U redu. Čuli smo vašu stranu priče, to je bilo važno. Pomislila sam u trenutku da se naljutila na mene, šta ću, ako jesam, ali nisam, znam tačno šta sam rekla, pogledat ćeš. Drugo, svi me pitaju koliko će ovo da košta. Pitaju me kolege koliko su ti naplatile gostovanje. Ja kažem ništa. Pa da vas pitam, jesam vam nešto dužna? Saznala sam da naplaćujete gostovanje? Da, pojedinim televizijama naplaćujemo. Aha, mi imamo prednost, mi sa prve. Dobro je, hvala. Gledaj me, pogledajte, i Filip i koleginica, svi su uplašeni ovde. Koliko će ovo sada koštati? Mi smo na početku rekli da znamo tačno kojim televizijama treba da naplaćujemo. Znači nama ne treba. Tako da. Hvala vam najviše. Vi ste sa kulturnim uvek rado dolazile kod vas. Hvala, zvaću vas ponovo. Hvala i vama, gospodine. Pokušali smo da približimo, mada smo vi i ja malo iz drugog sveta. Dolazimo iz drugog sveta, nego divim se hrabrosti mladih ljudi da momentalno ocenjuju i sude. Istina je uvek i ugao gledanja. Kada imate jedan sociološki fenomen kao što je pas, za koga su vezane emocije, a pričali smo o tome na kom nivou su te emocije, izgovoriti sa 100% sigurnošću da mu je tamo bolje nego ovde, a pas je čoporativna životinja koja se navikne na jedan čopor,
ali je i adaptibilna životinja. On će se adaptirati na taj život. Ne može se te dve stvari porediti. Dakle, pre svega ovoga treba da apelujemo na odgovorno vlasništvo i na to pre nego što želite da nešto napravite, razmislite dobro da li ste za to kadri. Hvala najlepše. Čuli smo dve važne poruke. Da, imam još dva gosta, ali evo brzo. Da kažem, su doživjeli užasno internet nasilje i svako ko je prelazio normalnu granicu iznošenja svog stava će biti itekako kažnjen od javnih ličnosti i do ljudi koji su nam pretili i vređali nas i žalili smrt nama i našoj porodici. I da kažem da ćemo mi itekako se boriti protiv tog internet nasilja, jer nismo jedine koje ga doživljavaju, i ovim putem da jednu poruku poručim evo ovako svetu, da nijedna osoba koja trpi bilo kakvo nasilje ne treba da ćuti. Pogotovo ovo internet nasilje koje je najviše zastupljeno. Ali i nasilje prema životinjama i nasilje prema ljudima. To je još jedna nova tema o kojoj možemo također razgovarati u narednom periodu. Hvala vam najljepše.